Ja sam jako posvećena svojoj publici, ja svoju publiku obožavam zaista i oni to osjećaju. Da. I zbog toga i vole da dolaze na moje nastupe i zbog toga mi je drago. Ja ne foliram emociju, ja sam to što jesam, pitoma i desna. Ko što kaže moja pesma. Ne foliram emociju, nekad sam to radila, priznajem. Nekada sam to radila, ali ja sada kad se popnem ljudi na binu, mene boli uvo, sve što je bilo. Šta je sve ostalo? Sve što je bilo pre toga, toliko uživam i toliko me piči adrenalin. Kažeš šta koristiš? Adrenalin isključivo. Ljude, publiku koristim da mi bude toliko dobro i u nekim trenucima toliko znam da budem nenormalna, da se uplašim same sebe, ali zaista, da se bojim, srce će mi pući. Ili ćeš eventualno pasti s bine. Ali ne. Joj, propašću negde, Bože, sačuvaj kroz binu ili tako nešto. Jel ti se desilo nekad? Srećom ne postoje lijane po klubovima, inače bi bio. Mislila bi s plafona. Bukvalno, ali to je zaista, ne zato što foliram to, nego zaista, znaš kad te opali bre adrenalin, sigurno si doživjela nekad to, pa neki voze brzo, pa neki ne znam šta rade. Mene opali adrenalin ozbiljan kad je moja publika u pitanju i ja bi vrištala na mikrofon ponekad, ali ozbiljno, da.